Reci mi, jesi donio onu kosovsku šniculu o kojoj si mi pričao, ha? A, naravno, sam ti donio neke specijalitete s Kosove. O, pa samo da gledaš. E, baš da vidim, interesuje me. Nikad nisam probao neki kosovarski specijalitet, ha? Evo, samo da gledaš kako je ukusno. Aha. O, pa izgleda obećavajuće, ha? Odlično. Samo šta moli, Faruk? Pa isto Karađorđeva šnicla. Samo malo kiselija. Kako, molim? Kažem isto Karađorđeva šnicla. Eto, nek ti donesim neko iz Beograda to. Dobra salata, a? Dobra. Super, isto. Isto ona šopska. Kako, molim? Kažem, isto ona šopska. O, čivša, Nonan, daj mi ovo jediti šopska salata sada. Jesse, kolega Faruk, kako si? Pa, Jesse, mentore, šta ima? Kako je bilo na Kosovu? Kosovo, Faruk, super je. Ceo narod po kafano, niko ne radi, sam prošao tamo kao da budem zvezda. Ej, sam ti donio nešto dobro iz Kosova. Šta je ovaj put? Ovo je prištinska piva. Vidi kakav kvalitet je, Faruk, vidi. Prištinsko pivo, baš sam mislio da idem kod Marije na pivu. Handri me ova gravitacija. Faruk, ovo je bio najbolja piva u bivšoj Jugoslaviju. Dobro. Isto ono apatinsko. Kako apatinske? Faruke, čivša, nounen, ti stalno mene me provociraš nešto. Pa mentore, pa dobro ti je piva, ide ko AB kultura. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ovako, ja imam jedan ček koji bi volio da unučim. Date da pogledam. Hoćete biti ljubazni da sačekate samo moment? Nikakav problem. Zadržite gospodina dok pozovemo policiju. Gospođo, to je vjerovatno neka šala, nesporazum. Hvala vama, doviđenja. Prosti, Marija, šta se stičeš, boli me, ale pa, gospođo, sad sam rekao da je to šala, neki je nesporazum u pitanju, molim vas, pusti me da idem, ja stvarno nemam ništa s tim, aj! Što se odmah ljutiš, nisam ja neki stručnjak za pive, šta sam ja u životu popio jedno 2 miliona piva? Faruke, mnogo zajebavaš ti na mene, na moj nacionalni identitet. Ja, ba daj, šta je tebi? Pa meni je potpuno svejedno da li je neko s Kosova, Srbije, Makedonije, Argentine. Da, kad sam ti donio sliku? Kakvu sliku? Pa znaš ti bolje od mene, ono što nisi dao da ostavim u zid. Faruke, pazi malo šta govoriš. Ako uvređaš na Bill Clinton, to je uvreda na celo kosovski narod. Ti nisi normalan. Skidaj to odmah. Neću da skidam. Ja sam vlasnik na ovu produkciju. Neće mi političari, pa makar i američki, visit po produkciji. Ne daš političar, jel? Ni pod razno. Nije higijenski. E, sad sam donio jednu drugu sliku. Koga sad donio? Jedan mnogo važan osoba za nas u Kosovo. Vidi kako je lepa, vidi kakvo usne ima. A ko je ovo?
Majke, ti ne znaš ko je ovo? Pa ko, neka albanska glumica, jo? Pa Monika Lewinsky! Pa šta ima Monika Lewinsky da mi visi na zidu? Faruk, ako je dobro na Bill Clinton, dobro je i na mene. Ima da visi ovde. Fazlinoviću, Fazlinoviću, moj Fazlinoviću. Pa znaš li ti koliko se leži za falsifikovanje novca? Pa oprosti, gospodine inspektore, ali kao prvo, to nije novac, to su čekovi. Vrijednosni papiri. Pa to je još gore. A kao drugo, pa ja sam vama već rekao, sigurno posrijedi neka šala. Šala? Nema ti država baš smisla za humor kad su ovakve stvari u pitanju. Hajmo iz početka. Ko ti je dao ovaj čak? Pa već sam vam rekao, moj dedo, sigurno se on šalio sa mnom, zezao se. Dedo? A ja, Izet Fazlinović, vi iz organa gonjenja sigurno njega znate. Ja sam siguran da on vama može da objasni da je posrijedi neki nesporazum. Izvolimo, Nikica. Hvala. Zlato, bujrum. Isuse, to je vaš stan. Ja, moj stan. Ja, apsolutno moj. Jedan od mojih koji imam u Sarajevu. A, da, ne znam, evo, očekivala sam da će biti malo bolje sređen, eto. Ja, tu neka stoka prije življa kupio, ja to nedavno nisam stigao da renoviram, pa reko najbliže, hajde skočimo, popijemo po čašicu vina. Izvoli, Monikica. Ah, hvala. E, stari, tu si. Za tebe jesam, sine, za čumbeta nisam. Ovo, ne ješ vjerovat šta mi se desilo danas. Ma šta ti ova visi ovdje? Ma pusti to onaj mentor objasio tu. Šta ima? Jedno veliko sranje ima, eto to. Šta je bilo? Uhapsilo me, Bolan. Tebe? Ja, i to sve sa lisicama me sprovelo u policijsku stanicu. A što tebe? Dobro da hapse mene Izeta Čombeta. A što je tebe hapsilo? A što sam glup kao mazga, eto što. Sinoć se ja vraćam kući i prolazim pored Sanrema. Normalno, kad parkirana limuzina. Znaš kolika je? 6 metara u njoj ima. Čija limuzina? Ja sam prvo mislio da je nekog multimilionera, tako nešto. Međutim, neš vjerovat ko je izašao iz nje. Ko? Opa, vidi limuzine, kolika je. Pa jebote, otkud limuzina u Sarajevu? Izvolite. Hvala. Ostani ti parkiran, neću ja dugo samo da večeram, pa ćemo nazad. Izete, šta je ovo? U, Damire, zlato moje, pa otkud tebe? Baš mi je drago da si naletio. Znaš, nemam baš puno vremena, ali evo napisat ću ti jedan ček. Koliko ti treba? 700, 800, evo napisat ću ti na 1000 eura. To će ti biti dosta za večeras, ali molim te da se sutra vidimo, pa ću ti napisati jedan veći iznos. Evo, zlato moje, izvoli. Ti ostani parkiran sa mojim autom ovde. Izet! On. Glavom, onom njegovom čelom i bradom. A otkud njemu limuzina? Ma ne znam, ali bolam da si ti to vidio, tomu vozač otvara vrata kuda je Rockefeller. Pa da se nije dočepao kakvi para. Ma kakve pare, bolan, čekovi. Zbog njegovih čekova sam ja završio na policiji. Jedva su me pustili. Šta li to stari ovaj put petlja? Ne znam, ali mislim da je neka velika zavjera u pitanju. Fuj. Kako ne znaju ovdje u Sarajevu da napravi piva? Isto kao neka bara. Monika! Zračna. Mua. Mua. Ma di si, šta ima? Evo, kafa, ništa. Ti, šta ima kod tebe? Šta imao sam i Starkelju? Jo, ma pusti, Starkelj je bio potpuni promašaj. Ozbiljno. Odratna sirotinja, fuj. Odveo me ovdje u nikakvu rupčagu od stana kao fol, sad ga renovira. A, kokus, šta ti? Pa ništa, kao otišla sam do WC-a, znaš da malo iščekiram. Znaš kako WC izgleda? Ko iz austro-ugarskog doba, odratno. Brion, pa to je najjeftiniji aftershave, fuj. Pa jebo me pas, ako je ovaj milijunaš, ja sam kraljica Elizabeta. Ma ko sam smijetla taman kad se zakuhava? Kako izete, recite, dragička. Kasni, ali evo došla. 360 markica. U zadnji čas je došla, vjeruj mi, sutra ne bi imao za rakije. Eto, došla je. Doviđenja. Doviđenja, radosti moja, doviđenja. Nikog mi nije draže vidjeti tebe. Upić!
Iskiljamo, Nikica, izvoli. Ma nemoj, jeli, ti milijunaš, a? Stari lažljivi gade. Monika, ti to ne razumiješ kako je u BH? Pa daj, molim te, makni mi se s oči od starke ljudi. Čekaj, da. Monika, nemoj, ma, molim te. Čuš Monika, me, makni nemoj, ruke. Ma nemoj, pa prestani se sa mnom igrat, čoveče, prebiću te. Što zavrćeš ruku, Monika? Nije sve ko što izgleda. Jes bedevija jaka, savija ruk. Jo, starog prevaranta. Na čim sam ja ušla u taj stan, čim sam nogom kročila, meni ti to već smrdilo na sirotinju. Eto vidiš ti, to vidiš ti šta ljudi rade sve. Sramota. Čista sramota. Jo, ma smiri se, mentore, smiri se. Ja te ništa ne kontam. Pa kako ne kontaš, ne govorim na albanski. Kažem isto kao Monika Levinski. Ma ko? Ta cura što je ušla u San Remo, jel? Pa kad sam vidio s moje oči, hoće srce da me iskoči iz pete. Plus se zove Monika. Zove se Monika? Pa da, Monika se zove. A da nije Monika, da nije prava Monika Levinski. Pa jak bre, naša cura, vaša cura je. A koliko vidi, mentore, ona se tebi sviđa, a? Sviđa? Noge se mi se posekle. Opa, opa, zaljubiška se je mentoriška. Ej, Faruke, daj dovedim nju na Kosovo. Ej, tamo će budem velika zvezda, velika faca. Znaš šta ti kažem? Ako je dobro na Bill Clinton, dobro i na mene. Ja u onog glupog puštara čekam ga ko ozebu sunce kad mi treba penzija. On dolazi kad mi ne treba. Tu si. Tico, izete, pun mi je kur... Puna mi je kapa tebe i tvojih folova. Što si ti na mene natakario? Jel ti, Bolan, znaš da su me zbog tebe uhapsili? Uhapsila te milicija. Jok, tvoj KGB, normalno, policija me uhapsila zbog onih tvojih čekova. Pun nisi valjda išao da iza tlo s onim čekom. Čovječe, otkud ti lažni čekovi? Hej. Gdje sam i dobro napravio i isto pravi. Sada i fino izrezuckamo. Na printeru si ih otprinto. Jo, na printeru. Skinuo s interneta kako izgledaju i otprinto. Pa izete, Bolan, pa ti si pravi falsifikator. Ja sam mislio da ti je neku valio čekove. Mu budalo jedno, kako ćeš ići s tim čekom na banku? Kako ti uopće moraš i pomisliti da bi ja tebi samo tako dao 1000 eura? Znam to, ali kontam vidim limuzina, vozač. Pa ja sam bio zbunjen. Oma, tokma će jedan ja da imam para, ne bi išao kod Marije na večer. Išao bi u neki ekskluzivni restoran, a ne u njenu rupu. Čekaj, šta ti ovdje radiš? Sine, dragi, uzmi to vino, popij, duga je priča. Ja neki dan ostao bez maksuzije i odem kod Marije na onu njenu brlju. A još malo, molim te, haj za mene. Haj pa vidi, vidi kako je, kako je fi, divna Marina juhica. Hajde, hajde još malo, hajde, brate, trebate snage uveče u krevetu, nemoj. Tako, hajde, ruđa, tako, Rogolančiću moj, tako, čekaj, prosu se. Juhica, stani, prosu se. Pa dobro, što se ti patiš oko tog starca? Što fali da si ti pametni, ti bi našla nekog. Pa vidiš, uopće ne bi bilo loše naći tako nekakvog starkelju punog para ko ovaj tvoj tu Metuzalem. Pun para, a samo što nije mandrknuo. Uskoro će ti svi njegovi milioni biti moji. Da vidiš, sad kad malo bolje razmislim, žrtvovala bi se ja za koji milijunčić eura da mi ostane nakon njegove smrti. Pa ja, pa to ti kažem, pa šta, jel sapuna će se potrošiti? Prvi starkelja koji najđe s lovom, zaskoču ga odmah, dok može. Izvin, molim te, možeš salveta jedna? A znači, zbog toga si ti bio u limuzini? Pa jo, iznajmio je. To je bio jednostavan plan. Šta si onda, Bolan, mene folirao? Što mi napisao onaj ček? Ovo, djete, drago, nisam folirao tebe, nek sam folirao Moniku. Pa gdje je ona bila? Pa će god bila da bila, ti si bio pogrešno okrenut. Nisi imao pravi pregled situacije. Gospodine Fazlinović, meni je potpuno svejedno, ali iznajmili ste limuzinu na 1 sat, a već 30 minuta smo parkirani ovdje. Mislite li da negdje idemo večeras? To je samo da sjediš i da mi otvoriš vrata kad ja dadem znak. Ja moram baš izaći kad ona naiđe. Vidio ovog mog Damira je smotan, braćo moja mila, kod da se u putu nismo sreli. Evo je, hajde, iskarči, otvaraj mi vrata. Sad odmah? Ma, juče, odmah iskarči, Bolan, otvaraj. Dobro, sad kontam. Pa otkud limuzina u Sarajevu? Izvolite.
A, hvala. Ostani ti tu parkiran, neću ja dugo, samo da večeram, pa ćemo onda nazad. Izete! Pa izete, Bolan, šta je ovo? U, Damire, zlato moje, pa otkud tebe? Baš mi je drago da si naletio. Znaš, nemam puno vremena, ali evo, napisat ću ti jedan ček na... Koliko ti treba? 700, 800 evo, napisat ću ti na 1000 eura. To će ti biti dosta za večeras. Molim te, sutra mi se javi, pa ću ti napisati jedan veći iznos. Evo, izvoli, zlato moje... Ti ostani parkiran sa mojim autom ovde. Ja uopšte nisam vidio njih dvije. Pa normalno da je nisi vidio kad su ti bile iza leđa. Nije ni trebalo da je vidiš. Bitno je bilo da one vide samo moju predstavu. A čekaj, a šta je bilo u Sanremu? Dragi moj sine, koliko ja te puta moram ponavljati, kad su dobre pripreme, onda... Izvršenje zadatka je čista egzekucija. Tako je, sine moj. Odem dole u Sanremo, za 5 minuta pokupim Moniku, svijeće, vino, dovedem je ovde, atmosfera, samo taka, naleti onaj blentavi poštar. Kakav sad poštar? Šta kažeš, a? Pa da znaš da ima nešto, ima neke sličnosti sa Monikom Levinski. Kako ima nešto, Faruke? Pljutuna! Pa jest pljunuta, Monika Levinski. Pa šta se gledeš u mene? Hajde, ulazi. Monte, Faruke, ne mogu kad gledam njoj, će srce da me odpade mene u petu. Hajde, nemoj da se curica prilazi, prilazi. Molim te, kao Boga, nemoj. Ma, prilazi kad ti kačem, nema šta izgubi. Reci, trebao si nešto? Jel mogu ja? Tebe i tvoju drugaricu da ga turim piće. Aha, da nam platiš piće? Pa može, zašto ne? Faruke, oće srca da prekine na mene. Šta ti je budalo, vidiš da te pase? Idi tamo, plati piće. Ne znam šta da kažem. Pa kaži nešto. Samo nemoj slučajno da je pitaš da se uda za tebe. Kakva si budala, ti ćeš to pitat. Ma neću da pitam to, ali šta da kažem ja? Pita je šta skuplja, šta voli, šta mrzi. Samo nemoj slučajno da je pitaš da je ženiš i da hoćeš da je vodiš na Kosovo. Znači, svašta da pitam, samo to ne smem. Tako je, aj sad tamo, ajde, ajde, trk, trk. Pa što se dogodilo s tim pićem? Hoćemo li ga dobiti? Piće? Da, malo prije si nas pitao da li može da nas častiš pićem. A, može pićem. Za mene jedno pivo. Ne, ti bi trebao nas pitati da li mi hoćemo nešto da popijemo. Da te pitam? Da! Onda da te pitam. Pa ajde, pitaj me više. Jel možeš ti i ja da idemo tamo u Kosovo? Da budeš žena na moja. Sam ti rekao, bre, Faruke, da ne idem kod Monika, ti kažeš idi, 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 majko, kako sam ispao budala. E pa sad, da nisi Don Juan, nisi, ali da si budala, jesi. Hej, Faruke, tačno me dođe da ubijem na sebe sada. Ma šta ćeš da se ubijaš? Pa znaš kako kaže naš narod? Ono što te ne uništi, to ostavi na tebe trajne posljedice. Kako možeš da smeješ na ovaj težak trenutak za mene, bre? Zajabavaš? Pa dobro, moramo malo krenut na šegu, pa nije kraj svijeta. Vidi, Faruke, možda nije kraj sveta za tebe, za mene to je kraj sveta. Dobro, ono što jest, jest smotan si. Stvarno si smotan. Ne znaš sa ženama. Jesi ikad imao ženu? Ne. Mislim, jesi imao curu? Jesi imao curu ikad? Ne, da ja znam, ne. Pa znači, mentore, ti si nevin. Vidi, Faruke, ono moj najvredniji, ja čuvam za brak. Vidi, ja ću te pripremiti. Gledaj, ja sam ko ona, a ti si ko ti. I ajde, priđeš mi, šta kažeš? Kako? Ti si kao Monika? Da, ja sam kao Monika, a ti si kao ti. Hajde, priđeš mi, šta kažeš? Pa i ovako kažem, kažem zdravo, ja tebe te sviđam, a ti mene. Šta kažeš, ja tebe te sviđam, a ti mene? Ne, Faruka, sam mislio obrnuto. Ma, mentore, ne možeš odmah ženi reći da ti se sviđa.
Moraš malo da je opustiš, moraš malo da napraviš opuštenu atmosferu, da joj daš neki kompliment, da je pohvališ, a ne odmah da joj kažeš što imaš dobre zovegu, što imaš dobre sifone. Šta da mu kažem, Faruk, ja? Sjedim ja tako 84. na Jahorini gore, u kafanici pored staze na snijegu, gledam ribe kako se skijaju, znaš? I jedna pravo dobra koka naiđe i onako zakoči ispred mene. Znaš šta ja kažem? Šta? Pa ne kažem, ja bi si ti udala za mene. Hoću da te ženim i da te vodim na Kosovo. To joj ne kažem, nego ja njoj kažem... Slušaj, gledam te par dana kako skijaš. I mogu ti reći... da sjajno prebacuješ težište s lijeve noge na desnu nogu. Jel kontar? Pa malo. Pa da, ne može žene da gledaš kao seksualni objekat, moraš u njima da vidiš neki drugi kvalitet. I sad si mi, brate, nekako ukočen. Opusti se malo, nekako si uštirhan. Uzmi koju pivu, opusti se i dobro razmisli o ovome šta sam ti rekao. Ću razmislim, Faruk, ću razmislim. Dobro razmislim. Boga mi, upravo je čovjek 100%. Treba bre malo da se spuštam ja, da se smeje malo, da pijem neku pivu. Ma čekaj, Bolan, hoću nešto da te pitam. Kako si ti znao da ću ja baš tada i tu da naiđem? Pa nisam znao, Bolan, gdje ću znati? Ja čekao je slučajno ponio. Ti znaš da dedo detaljno priprema svaku svoju akciju, sine. Ti si meni naletio kukec na 11. Vjeruj ti meni, majke moje. Da smo se dogovarali, ne bi bolje. Mile mi majke, izete, ono što tebi padne na pamet, pa to se graniči sa zdravom pameću. I pametnije bi tebi bilo da si i ti počneš malo baviti ženama, a ne da tu držiš meni predavanja. A, vidi čekova. E, boga mi, izete, moram ti priznat da ovo stvarno izgleda kao original. Mi ovdje da vidimo vamo. Oprostite, trebali ste nešto? I ništa mi ne kaže šta si rekao milici, otkud ti ček? Pa istinu, naravno. Ma koju bolan istinu? Pa da si mi ti dao ček. Ti majke mi nisi normalan. Pa što? Ništa ne pomiraj, imamo nalog za pretres. Tako sam i mislio. Ovdje je štampar, a? Pa ljudi, hoće li meni iko objasniti šta se ovdje događa? Ali, gospodine inspektore, ja ne razumijem, pa vi ste mene pustili. Normalno smo te pustili. Mi tako uvijek pustimo sumnjičene, pa ih onda pratimo. Tako smo i tebe pratili da otkrijemo ove tvoje saradnike. Pa kakve pa saradnike? Ja nemam veze sa ovim čekovima. Nemaš, a? Nemam. A gdje živiš? Ja živim ovdje. Gdje tačno spavaš? Tečno spavam na ovom kauču, ovaj kauč je na rasklapanje. Na kauču, jel? Na rasklapanje. Čekaj da vidim, sam te dobro shvatio. Živiš ovdje, spavaš na tom kauču, a nisi znao da se na ovom printeru 2 metra i 44 od tebe... 3,50. 3,50? Dobro, 3,50. Znači, nisi znao da se na 3,50 od mjesta gdje ti spavaš štampaju lažni čekovi, jel to tvrdiš? Gospodine... Ti šuti! Šut! Tebe sam kad sam ušao ufatio sa sveže otpritanim čekovima u ruci. Gospodine inspektore, Boga mi, ja sam ovdje jedini nevin. Tu moraš ti malo samo... Pusti ga, samo neka malo zapeše. Pa samo malo da zapeše, ne moram... Na koliko? Pa šta znam, jedno 200, 300, 500, nekako ko ide. Nemo je preko 500. Misliš? Pa nemo, možda ono će se znaći. Pa znam, nisam nikad probala. A možda si mi dala ideju mogla? Evo, to je kao ten. Sjedim ovdje. Pijuckam pivu. Gledam te već par dana kako skijaš. Mogu ti reći. Sjajno prebacuješ težište iz lijevo na desnu nogu. Dobro večer i dobrodošli u još jednu emisiju revijalnog karaktera Lica sa ulica Vit Čombe.
Svi znamo, ako kafu polijemo pjenom, dobit ćemo kapućino. A šta ćemo dobiti ako polijemo policajca jogurtom? Dobit ćemo degenek, logično. Sve ovo je uvod da najavim našeg večerašnjeg gosta. Po drugi put s nama u studiju, inspektor Murga. Inspektore Murga, dobroveče. Dobroveče. Koliko se sjećam, prošli put kad ste bili, pričali smo o bezbjednostno-sigurnosnoj situaciji. Tu ne znam o čemu bismo pričali večeras. Nemam pojma. Što mi budeš pitao, ja ću odgovarati. Da, ali mislim, kako ste vi zamislili ovu našu večerašnju emisiju? Ništa ja nisam zamislio. Ti si me zvao da dođem, pa valjda imaš nešto da me pitaš. Pa imam, imam. Kako nemam? Šta ima, kako je? Nije loše kod tebe. Pa evo, radi se lagano. I šta ima još? Pa ništa, standardno, ono, poneko ubistvo, krađe. Evo, baš neki dan smo imali slučaj falsifikovanja čekova. Čuj to, čega? Čekova. Uhapsili smo cijelu jednu organizovanu grupu falsifikatora i sva trojica su u pritvoru. Znači, ima kod nas tog falsifikovanja? Pa ima, kako nema. Evo, baš sam ponio jednu novčanicu koju smo zaplijenili prije 2 godine. Evo. Vidite samo kako je to napravljeno. Nikad čovjek ne bi pomislio da je to falsifikat. Joj, pa ovo izgleda baš ko original novčanca od 75 eura. A evo ti original od 50 eura, pa da uporediš. Gledaj, čovječe, potpuno su iste ova original od 50 i ova falsifikat od 75 eura. Kako ste vi uopšte skontali da ova falsifikat? Pa, to ovi naši u forenzičkom laboratoriju radili su niz testova. To je trajalo 2 mjeseca. Ispitivali su boju, žig, kvalitet papira, sve. I šta je tačno presudilo da skontate da je ova falsifikat? Pa, neko im je na kraju rekao da ne postoji novčanica od 75 eura. Ali vidite samo kako je to napravljeno. Mi da nismo došli do tog podatka, vjerovatno nikad ne bi skontali da to nije original. E, znaš šta ću ti reći? Svaka vam čast, svaka vam čast, eto. Šta imaš kak kuće? Pustite me da živim, samo vi da preživim. Malo tuge i sreće, život čekati neće. Pustite me da živim, samo vi da preživim. Malo strasti i boli, život je da se boli. Dobotama, rabotama, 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 cizdimic, dobocum, bibu.